I evo me opet u Kikindi, ali ovaj put je leto i sve je zeleno. Ću početi ovde kod opštine. Najlepša zgrada u gradu. I znak, mesto za slikanje. Sada produžim glavnom ulicom i uhvatit ću i snimak iz te, kao jedna najlepših zelenih ulica na svetu, generala Drapšina. Potpuno drugačije nego kad sam bio u februaru. Sad se vidi da ima ljudi. Po Wikipediji 38.000 živi u granicama Kikinde. Sad sam usput već video nekoliko bašta i kafića koji nisu bili, naravno, tu u februaru. Evo, kao ovi ovde. A ovo iza, ovaj nesrećni napušteni hotel Narvik. Pitaj Boga da li će ikada to biti sređeno. Ulazimo u ovu ulicu pa da vidimo izbliza kako to izgleda. Ili je lepše na slikama nego uživo. To je verovatno bila neka anketa na nekom sajtu i ponudili su slike 50 ovako ulica koje izgledaju slično i Kikinda je bila 22. To je bilo 2015. A možda i malo radije. Ali sve jedno, ponavlja se svake godine kao da je bilo sad. Pa ne veze, lepo je. Mada mi se čini da se mislila na ovaj deo ulice. To izgleda mnogo bolje. Evo i ljudi dobacuju da je ovaj deo ispred. Ovako na snimku se ne vidi dobro, ali uživo izgleda kao da idem kroz zeleni tunel. Wow, ovo stvarno je ekstremno dobro. Neverovatno, neverovatno ih zadužilo. Malo i šarenih fasada.
da, ovo je baš zanimljivo. Svaka kuća je različite boje u ovom nizu. Sad napuštam ovu lepu ulicu i idem u centar. Evo sad ulazim u ovu pešačku zonu sa druge strane. Evo ga neki gospodin. Gde si maca? Tači? Tači maci? Da, potpuno druga priča je ovako kad je zeleni. Čuješ, Andre, čuješ? E, zvala sam ga malo, ne? Aha. I nije mi se da. E, redom mi se je. Ovo je katolička crkva u Kikindi. Ima lepo dvorište koje sam jednom ulazio, ali sad je pod ključem. Ajde da probamo da li može se ući. Nije mogla se ući. Jedna od poprečnih šetačkih ulica. Na onu stranu, tamo je pijaca. Ima ovih skulptura, nekoliko, mi se čini da ih je bilo više, mislim da je to deo neke umetnosti iz Južne Afrike, tj. Iz Južnoafričke republike. Mislim da se u septembru ovdje održavaju takozvani dani ludaje, to je dani bundeve, da je opšta ludnica onda. Prošle godine nije bilo, naravno. Ovo je sada pravoslavna crkva u Kikindi. Tamo iza je muzej.
mislim da su ovdje iskopali skelet mamuta i da to ima neki kao mini spomenik. Također mnogo sova živi u ovim krošnjama, pa je onda i sova jedan od zaštitnih znakova grada. Spomenik palim u Drugom svjetskom ratu. Vidimo kako izgleda izbliz. Nema grafita ili su oprani. Dobre. Narvik, grad pobratim. Tamo zastave Kikinde, Srbije i Narvika, ovo sa sidrom. Mislim da je Narvik u Norveškoj. Mislim. Ovo je jedna super prodavnica suvenira. Mamut, naravno. Pa kad ste u Kikindi, tu možete naći magnete, evo šta sve ima. Razglednice, kišobrani, posteri, majice i tako dalje. Muzej Kikinde. Peter Crkvi dobrovoljaca, tako se zove, sad sam saznao. Historijski arhiv Kikinde. I evo ušao sam u ovo divno dvorište. I tu je taj skelet mamuta. Dobar dan. Ne znam da li ovo ide u kategoriju mali ili veliki ili srednji mamut. Ali meni izgleda baš veliko. Ja, 1, 2, preko 3 metra. Eto, ovdje završavam snimanje Kikinde. I ćao.